dan, dragi gledaoci. Stigla nam je nova radna nedelja, a tu su i novi prilozi. Ja sam Mila, a vi gledate emisiju What's Up. O albumu koji vas očekuje, o saradnji sa Rastom, kao i o humanitarnoj akciji koju je pripremio, pričao je Mihajlo Veruović, vama poznatiji kao Vojaž. Pesma Pleši je odmah osvojila srca publike, pa kako si zadovoljan, kako je sud? Jako sam zadovoljan, budući da je pesma stvarno osvojila, kako si ti rekla, srca publike, da je stvarno uzela ogromnu pažnju javnosti. Mnogo smo se potrudili za ceo projekat i sad kad se to isplatilo, stvarno onako odmaramo mirno. Hoćeš nam reći koji si u trendingu sada? Pa sada ne znam, sad ne pratim, ali znam da si mesec dana bio broj 1 u cijeloj Evropi. Reci mi, inače ljudi obožavaju pesma, koji deo pesme najviše vole i zašto po tebi? Pa sad to je vezano više za taj neki TikTok, za te neke TikTok trendove, tako da po tome mogu da i sudim. Ima onaj deo ono vam zvoni nešto gori, policija, taj deo stvarno vole, to sam primetio, i refren, to je ono kao upečatljivo. A koji deo publike je više poludo, da kažemo, da li su to žene ili muškarci? Žene. Bar to koliko sam ja primetio, ženski deo publike je stvarno više odlepio na pesmu nego muškarci. Jel ti stižu non stop poruke od fanova? Da, ali mislim, ja sad i ne gledam toliko te društvene mreže, stvarno ne bavim se time koliko bi trebalo, ali moram da počnem. Koliko sam ispratila, trudiš se da im odgovoriš na poruke koje ti sad? Jeste. Svakome se potrudim da odgovorim jer ih stvarno mnogo ima, ali to je jako teško. A i pored toga imam puno obaveza, ne mogu baš da se samo na to fokusiram. Šta je trenutno što se dešava? Šta trenutno radi? Trenutno se sprema jedna ponovo internacionalna kolaboracija, internacionalni duet sa grčkim reperom Snikom. To je jedan stvarno veliki projekat i očekujemo uspeh kao pesma Pleši, ako ne i veći. I pripremio si još par novih pesama, hoćeš nam otkriti koliko? Evo, pa sad ne, 23 nove pesme imam, ali to moram pametno da grupišem, tako da sam smislio da izbacim trilogiju Balkan, to će biti verovatno u julu, pre toga ću izbaciti ovu pesmu sa Grkom, a nakon toga će biti još jedna saradnja i onda samo solo pesma. Nešto se priča o saradnji sa Rastom, pa koliko je to tačno? Pa to jeste tačno, napravili smo duet, ali evo sada baš gledamo onako sa biznis strane kako šta i kad. Napravio si, da kažemo, i svoje majice, pa hoćeš nam otkriti o tome šta se dešava i... Pa zbog pesme Pleši sam jednostavno došao do neke velike gledanosti i tu gledanost sam teo da iskoristim u humane svrhe, tako da sam odlučio da napravim drop od 100 majici limitiranih, od koji ću sav profit dati u humanitarne svrhe, tako da to je neka moja zahvalnost, da kažemo, ljudima što su podržali ceo projekat Pleši. Kako se mogu poručiti majice? Majice se mogu poručiti preko Instagram profila Rirodo Brand. Sve majice su, ponavljam, limitirane i numerisane, tako da sve se rade po meri i naručuju se u preorderu. Super, onda hvala ti. Eto, ako imaš još nešto možda da nam najaviš, a da nismo spomenuli? Pa nemam konkretno ništa još što bi smela da najavljujem. Dobro. Hvala ti na pozivu i drago mi što smo pričali. Hvala tebi.